Nekoliko novih knjiga u štampi, ali nadam se da će prvi izaći da ove što se štampa u biblioteci u Pirotu, to je roman, naslov je Žena sa dlanovim od sunca. Ima tu dosta autobiografskog, jer sam zagrebala po jednom vremenu koje više ne postoji, a vreme koje nas je na neki način obeležilo, iznedrilo, to je vreme radosti, vreme uspeha, pa da kažem i vreme kad je čovek ipak donekle bio svoj.